Ivan Joković u prošlom sazivu Narodne skupštine Republike Srbije bio je poslanik. To nije već mnogo meseci, ali se čini da mu je ta funkcija ostala draga, jer se na njegovoj Facebook stranici i dalje nalazi da je zaposlen u Republičkom parlamentu. Bar je stajalo 11. oktobra oko 11 sati. Pokušali smo da ga pitamo za komentar telefonom, no pozivi su se dva puta prekidali. Ne ulazimo da li je posredi greška na liniji. Tek Joković nas je korektno pozvao i upitao zbog čega smo ga zvali. U telefonskom razgovoru sa našim novinarom u 12 sati i 15 minuta na pitanje da prokomentariše taj podatak, Joković nije želeo da da bilo kakav komentar o tome uz opasku da toga nema na njegovoj stranici. Posle razgovora smo proverili navode i taj podatak je ipak postojao. Dakle, nismo uspeli da saznamo da li je u pitanju nostalgija, lažno predstavljenje ili nešto treće. Tek primetili smo da je Joković bio aktivan na Facebooku 7. oktobra, kritikujući rad pojedinih medija, što je doduše nastavio i danas posle razgovora. Šteta što na toj stranici nismo uspeli da vidimo i rezultate njegovog rada dok je predstavljao Zaječaru u Narodnoj skupštini Republike Srbije i da li ih je uopšte i bilo.